Nastavljamo sa jutarnjim programom. Naš gost Maja Popović, ministarka pravde. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Aktuelne teme su, tačnije najaktuelnije, vezano za gospođu Radetu i gospodina Jojića. Možete nešto da nam kažete malo više o tome? Naravno da mogu. Ja sam više puta isticala činjenicu da ja kao ministar pravde Republike Srbije moram da poštujem odluke srpskih sudova. U tom smislu poštovaću i odluku Višeg suda u Beogradu, koja je meritorna, a koja je potvrđena i presudom Apelacionog suda u Beogradu, tako da je sud našao da ne postoje zakonski uslovi za izručenje ova dva naša srpska državljana, imajući u vidu da se oni terete za ometanje rada suda. U tom smislu poštovaću svaku odluku. Ali ako imam sve u vidu da sporazum koji je naša država potpisala sa Haškim tribunalom i gde se kaže da se radi o saradnji vezanoj za ratne zločine, a ne o nepoštovanju suda, pa su sada odjedanput došli na dnevni red i takvi predmeti koji su vezani za nepoštovanje suda, gde i sa njihove strane ne postoji neki zakonski osnov zbog čega i potražuju. Ono šta oni su uradili jeste izmena statuta. Međutim, ja ponavljam, mi moramo da poštujemo odluke Srpskog suda i naše zakone. Naš zakon ne predviđa izručenje srpskih državljana za nepoštovanje suda. Isključivo za, ukoliko se stavlja na teret nekome, genocid, ratni zločin, uglavnom teški oblici kršanja međunarodnog humanitarnog prava. Imajući u vidu da je ovo delo tog društvenog značaja, a najvažnije od svega, nije predviđeno našim zakonom, takva je i odluka i na kraju krajeva ta odluka je potvrđena. Gospođo ministarka, izbor sudija i tužilaca po novom sistemu, svi imamo, ne svi, često ljudi imaju problem sa tim da shvate šta se i zbog čega se menja Ustav i šta se to menja u Ustavu. Ustavom se menja odredbe od pravosuđa, isključivo o pravosuđu. Moram da naglasam i ovom prilikom da Kosovo ostaje u preambuli Ustava Srbije. Znači, ove izmene Ustava odnose se samo na pravosuđe. To znači, predviđene su samim nacrtom novi način izbora sudija i tužilaca. Ono što je novina u ovom nacrtu jeste činjenica da više tužioca i sudije i zamenike tužioca neće birati Narodna skupština, nego Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaštva, odnosno po tom nacrtu Državno veće tužilaštva se zove Visoki savet tužilaca. To je jedan veliki iskorak. Ja mogu da vam kažem, eto, ta tela će se sastajati Državno veće tužilaca od 4 istaknuta pravnika i 4 zamenika tužilaca koji će se birati neposredno od strane tužilaca. Također u tom telu će ostati ministar pravde i državni tužilac, a sa druge strane Visoki savet sudstva će se sastojati od 5 sudija i sa druge strane 5 istaknutih pravnika. To je taj iskorak koji mi pravimo. Ja moram da naglasim još jednom da je ovo samo nacrt, da će definitivni tekst tih ustavnih amandmana izraditi Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo Narodne skupštine. Upravo je u toku sada izrada tih amandmana. Pored ovih 5 pravnika, istaknutih pravnika, imamo petoricu sudija koje će birati Skupština. Ne. Znači, te istaknute pravnike će birati Skupština, a sudije će birati same svoje predstavnike u Visokom savetu sudstva. Gospođa ministarka, ima li država dokaze za dugogodišnju robiju Belivukovog klana? Da. Da, toliko mogu da vam kažem, imajući u vidu da bilo kakav detalj iz tog istražnog postupka ne mogu da vam iznesem ovde ukoliko ne dobijem posebno odobrenje od nadležnog postupajućeg tužioca. A kakve su kazne predviđene? Nešto malo više da nam kažete o tome, s obzirom na to da imamo priliku da čitamo svakodnevno šta se dešava. Ja mogu samo da pretpostavim, imajući u vidu da će se to dokazivati o izvršenju te krivične dela tokom postupka i ne želim da prejudiciram bilo koju odluku suda, ali po ovome svemu što znamo u ovom trenutku, njima slijede dugogodišnje kazne, da ne kažem da je moguće izricanje smrtne kazne, imajući u vidu kada su lukrativni momenti doveli do različitih ubistava, moguće je i to. Čak i smrtna kazna? Da. Prvi put ovo imamo priliku da čujemo. Pa, vi ste me pitali teoretski, ne kažem da je to moguće, ali po zakonu jeste. Po zakonu jeste moguće. Ovo?
ono nakaradna reforma sustava koja... Ja se izvinjavam, doživotna robija. Ja sam napravila tu kiks. Doživotna robija. Ali ono što je napravljeno 2012. godine protivustavnom onom smenom preko 900 sudija i tužilaca, ipak je ostao jedan recidiv te prošlosti koji dan danas opterećuje pravosuđe. Ako možete mi ponoviti samo pitanje... 2012. godine smenjen je veliki broj sudija nezakonito, protivustavno. To je bila zaista najgora reforma pravosuđa koja je mogla da bude predviđena. Način na koji ona je izvedena, mi dan danas trpimo posledice te nakaradne reforme. Da, zato što bez ikakvog kriterijuma u toku dva dana je razrešeno veliki broj sudija. Čak nakon toga je bilo i nekih smrtnih slučajeva sudija koje su bile razrešene, tako da, kažem, i dan danas trpimo. Veliku štetu je država platila, tako da to je u principu to. Mislim, u ovim ustavnim reformama mi svakako nećemo moći da napravimo, niti imamo nameru da napravimo nešto tako, i molim sudije da se ne plaše. Neće nikada više biti reizbora kakav je bio tada. A koliko je sudstvo nezavisno i je li ono uopšte pod uticajem političkih stranaka i ne samo političkih stranaka, imamo prilike da vidimo i nekih moćnika i kriminalaca, da li odoljevaju? Apsolutno, mislim da odolevaju. Naravno, vi uvek imate neke primere korupcije i tako dalje koje su definitivno procesuirane. Ali mislim da sudije naše dobro rade svoj posao i da odolevaju. I dalje će to ostati stalno sudija? Da, to će biti stalna sudska funkcija. Ovim predlozima ustavnih amandmana mi svakako ukidamo onaj trogodišnji period, da kažem, provere. Tako da sada izbor i sudija i zamjenika tužilaca bit će stalnost i sudijske i tužilačke funkcije. Često znaju ljudi da povezuju da su niske plate sudija razlog korupcije, pa hoće li se nešto menjati u tom pravcu? Ja moram da vam kažem da ja ne smatram da su plate sudija niske. One su dobre. Definitivno svake godine se i povećavaju plate sudija. Kako raste BDP, tako i plate sudija rastu. U svakom slučaju država će učiniti sve da sudije budu adekvatno plaćene shodno kompleksnosti njihovog posla i shodno odgovornosti koji taj posao radi. A može li to da bude razlog za korupciju? Pa uvek može, ali to je stvar ličnog integriteta, ko će da bude korumpiran, a ko ne. I morala, naravno. I morala, naravno. Pa i etike. Da, definitivno. Da li ima dovoljen broj sudija, mislim, na ovo trajanje postupaka koji su stvarno neki postupci se toliko razvlače iz raznih razloga, a da li nedostatak tog sudijskog kadra utiče na to preterano trajanje postupka? Mislim da nije problem tu nedostatku sudijskog kadra, nego u nekim strateškim pitanjima. Upravo zato smo mi pristupili ovim promjenama Zakona o parničnom postupku. Onog momenta kad sam ja došla u ministarstvo, ja sam zatekla prvostepene sudove. Prvi osnovni sud u Beogradu, treći osnovni sud u Beogradu i osnovni sud u Novom Sadu koji imaju preko 2000 predmeta u radu. Sada je ta cifra već 3000 predmeta u radu i mi smo shvatili da moramo da uradimo nešto sistemski da bi smanjili taj broj, da bi građani mogli da u razumnom roku ostvare svoja prava i na što jeftiniji način. Zato smo i pribegli ovim izmenama Zakona o parničnom postupku. Hteli smo da rasteretimo beogradske sudove, a nakon toga da opteretimo ravnomerno sve sudove u Srbiji. A zbog čega dolazi do toga da često neki postupci traju pa po desetinama godina? Čovjek kad kaže treba da počnem da se sudim, pa zna sigurno da ispod 5-6 godina neće sudski postupak trajati. Upravo smo sve te stvari hteli da otklonimo. Mogućnost, da kažem, zloupotrebe prava od strane parničnih stranaka gde one iz procesnih razloga imaju mogućnost da odlažu ročište i na taj način se prolongiraju suđenje. Sad ovdje konkretno je bio veliki pritisak na beogradske sudove sa tim bankarskim sporovima i to smo rešavali.
Ovim izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku uvodimo i e-sud, što znači elektronska dostava. Dogovor sa advokaturom je bio da ipak to ostane alternativa u prvo vreme, dok se ne navikne i advokatura, na kraju dok i ne vidimo da taj sistem funkcioniše. To će doprineti znatnom ubrzanju sudskih postupaka. A da li postoji možda neko rešenje da vidimo kad je nešto mnogo bitno za ljude, da se nekako... da se nekako to ubrza, da nešto što nije od životnog značaja, da se uspori. Može li neki način tako da se reši? Da, već u zakonu postoje, ako je nešto hitno, to su privremene mere. Pritvorski predmeti se također rešavaju po hitnom postupku, ali mislim da će znatno doprinuti ubrzanju efikasnosti pravosuđa ove izmene i dopune zakona o parničnom postupku. Nažalost, baš to što ste vi rekli, ljudi znaju često da zloupotrebljavaju neke odredbe u zakonu i da se ti parnični postupci odlože na desetine godina i ljudi izgube kuću, izgube živce, izgube sve i posle toga kad dobiju presudu više im život ništa ni ne znači. Vrlo često se događa da parnične stranke umru pa njihovi pravni sledbenici uđu u postup. I to se dešava. Upravo to želimo da izbegnemo ovim izmenama. I da li će uvođenje notara na neki način rasteretiti pravosuđe svojim angažovanjem? Definitivno. Ono je već u znatnoj meri rasteretilo. Sudske takse hoće li se menjati? Ne. Ne. Sudske takse se nisu menjale. To je za ovaj. Jasno. Već 10 godina niti će ovim novim zakonom o izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku se menjati. One i ne bi mogle da se menjaju ovim zakonom, već zakonom o sudskim taksama. Međutim, ovdje je problem bio i izbio i došao u javnost, jer je u ovom zakonu bila predviđena odredba da ukoliko se za određeni podnesak ne plati taksa, on će se smatrati povučenom. Međutim, posle razgovora sa advokaturom, advokatskim komorama Srbije i drugim advokatskim komorama širom Srbije, došli smo do zaključka da te odredbe više neće stajati u nacrtu zakona. Koliki pritisak trpi Ministarstvo pravde s obzirom na to da u posljednje vrijeme imamo priliku da vidimo da sve češće se država razračunava sa mafijom, sa greškama. Koliko je pritisak na vaše ministarstvo zbog toga? Pa pritisak je takav kakav jeste i mi ga trpimo, ali tu veliku ulogu imaju i Ministarstvo unutrašnjih poslova i bezbednosne službe. Oni zaista rade jedan veliki deo posla, naravno i naša tužilaštva koje zaista sad funkcionišu i mislim da imamo izuzetne rezultate i u borbi protiv organizovanog kriminala i u koruptivnim odeljenjima. Da li je uvođenje te tužilačke istrage pomoglo efikasnosti i rešavanju akutnih problema? Ja mislim da jeste. Ono što mi ćemo u narednom periodu da radimo, evo sad smo odobrili proširenje broja zaposlenih u tužilaštvu za organizovani kriminal. Tokom sljedećeg mjeseca ćemo odobriti i proširenje broja zaposlenih u ovim koruptivnim odeljenjima. U svakom slučaju mi dalje radimo kao ministarstvo, pomažemo im u obezbeđivanju tih kapaciteta za njihov rad. Nabavili smo sada kompjutere posebne za tužilaštvo za organizovani kriminal, radit ćemo zgradu, aneks, što kaže, specijalnog suda, kolokvijalno tako se naziva. Također smo odradili jednu veliku zgradu, nadam se da ćemo u septembru mjesecu i otvoriti u Kragujevcu. Proširujemo sud u Nišu i tamo želimo da napravimo jedan kompleks Palate pravde. Također krećemo i sa Novim Sadom, aneks za krivično odjeljenje tog suda. Tako da zaista radimo punom parom. Ali često se na neki način opravdano stavlja i apostrofira sudstvo u negativnom kontekstu kada nekoga oslobode navodno koji je kriv, a u principu previđa se da sudije sude po onome što dobiju od tužilaštva. To je tačno, to je tačno. Vi samo možete, ako ste sudija, da presuđujete u okviru dokaza koji vam se nalaze u spisima ili u okviru dokaza koji izvedete u toku glavnog pretresa. Sudija ne može mimo onoga što mu se nalaze u predmetu. I to vrlo često je problem. Jeste, baci se onda ljaga na sudiju koji je dobio traljavu završenu istragu, da li slučajno, namerno ili znanja ili bez znanja,
a sve se prevali preko leđa sudije. Eto, sudija je oslobodio ovoga, a niko ne pogleda šta se nalazi u predmetu, kakav je predmet dobio sudija i da je samo sudija na osnovu dokaza koji su takvi da je morao da postupi tako. To je ono što javnost nije baš upućena i kaže sva ljaga se baca na sudiju. Eto, sudija ga je oslobodio. I ono što bih ja htjela da navedem ovdje, da se vrlo često komentarišu te sudske odluke, pa i od strane medija. Zaista je u posljednje vrijeme bilo neprimjerenih uticaja od strane medija na sudove i određene presude. Znači, sudija je taj koji donosi odluku i stavlja svoj potpis na tu odluku. Ukoliko postoji neki problem da presuda nije urađena na osnovu zakona, da nije dobro odrađen ili bilo koji razlog za izjavljivanje žalbe, to o zakonitosti odluke može da govori samo drugostepeni sud po, što kaže, redovnom pravnom leku ili neki viši sud po vanrednom pravnom leku. A u međuvremenu se pojave veliki pravni stručnici koji komentarišu bez upliva u predmet i u stvarne činjenice. Koliko je teško biti danas sudija? Verovatno je teško. Ja vam kažem da je... S obzirom na pritiske, mislim, i kako se Ministarstvo pravde bori sa tim pritiscima. Upravo, ja mislim da mi treba da se posvetimo tome da zaštitimo naše sudije od svakog pritiska, posebno od ovog pritiska neprimjerenog koji se kroz medije na njih baci. A kako zaštititi one vaše kolege sudije koji se pojavljaju u nekim javnim emisijama i ovako poprilično neprimjereno daju izjave? Znate šta, ja... A bude čak sudija apelacionog suda. Jeste, to ste u pravu. Ja smatram da sudije, ukoliko žele da se bave politikom, treba da se razreše i da odu na izbore. Da li me shvatate? Naravno. Ne smatram da je po etici i spojivo sa sudijskom funkcijom javno-političko istupanje. Hoću da vas pitam ovako. Da li se isplati bilo šta reći za bilo koga u novinama, s obzirom na to da čitamo da u posljednje vrijeme ne košta ništa da nekog oblatiš u novinama, da kažeš sve najgore? Može li nekako u tom smislu da se zakon promeni, da prosto počnemo da se poštujemo, ako ni zbog čega, bar zbog zakona? Pa ja sam već izjavljivala da ćemo u tom smislu pokušati da uradimo nešto. Formirane su radne grupe za izmene i još neke. Svako može da kaže šta bilo, da ne odgovara za to. Upravo to. Što se tiče neke materijalne odgovornosti, te odredbe već postoje u zakonima, na nama je samo da ih primenjujemo. Jedino što ljudi kojima su ugrožena prava moraju oni da iniciraju postupak, eto pričom za parnicu, međutim vidit ćemo da nađemo neke adekvatne varijante za vođenje krivičnih postupaka. Nažalost, sve manje ljudi ima privatnost, ne mislim samo na javne ličnosti. Mislim, to posebno, ali htio sam nešto vas pitam vezano za zakon o zaštiti od diskriminacije. Sad se tu u javnosti pojavilo... Mislim, informacija da praktično onaj koji je tužen za diskriminisanje treba da dokazuje svoju nevinost, a ne onaj koji ga je tužio njegovu krivicu. Je li to tačno? Pa nije. Trebalo bi da bude obrnuto i to opet sudije u toku postupka utvrđuju na bazi dokaza kojim su im dati. Čak i to da ako se neko tuži, ne znam, iz Vranja, a ovaj ga tužio iz Subotice, on je u obavezi ovaj iz Vranja da dođe na ročište u Suboticu. Jeste. Upravo... I te neke stvari će rešavati ovaj zakon o parničnom postupku da bi bilo jeftinije suđenje. Jer je mnogo bolje da se tamo gde stranka ima prebivalište, odnosno boravište, sudi, tu se desio štetni događaj, tu su svedoci, tu su veštaci, bit će jeftinije suđenje u tom smislu. A kad se očekuje zakon? Ja se nadam u septembru mesecu. Mi smo već imali spreman nacrt, međutim desili su se oni advokatski protesti i nakon toga smo mi napravili taj sporazum sa advokatskom komorom. Dogovorili smo se da proširimo tu radnu grupu, da u njoj bude 50% advokata i eto, to je stvar koja je prolongira, ali nadam se da ćemo mi to brzo uraditi zato što je tekst dosta dobar, ima još par nekih spornih momenata, ali smatram da će do kraja jula nacrt i sa ovim delom koje advokatska komora bude doprinela, njihovim nekim predlozima izmena tih normi,
Tako da u septembru ja očekujem da ćemo usvojiti taj zakon. A je veliku prašinu je digao ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti. Jeste. Naročito o rodno-senzitivnom jeziku, koje je tako, mislim, sročeno da okruglo pa na ćoše. 90% ljudi i ne razume šta to znači. A vrlo lako može da dođe pod udar zakona. To je tačno. I to čak ne od onoga kome se obratio. Ako vam se neko obratio, ministarko ili ministre, vi ne reagujete, vama ne smeta, ali zasmeta to nekoj nevladinoj organizaciji koja podnese prijavu protiv vas. Pa eto, i ja se potpisujem kao ministar pravde, tako da ću ja verovatno doći pod neki udar. Evo, mi smo najavili ministarka, izvinite. Izvinite u tom slučaju. Ali vi ako to odlučite, to nije spor. Ali ako to neka nevladina organizacija koja se bavi time, proceni da ste vi na neki način rodno povređeni, ne postojite rodna ravnopravnosti u tom rodno-senzitivnom jeziku, oni tuže nekog od nas dvoje ovde zato što smo se obratili sa ministrom. Pa evo sad biste mogli da nas tužite, izvinite. Neću vas tužiti. U svakom slučaju to je neka stvar na koju ćemo se navikavati u narednom periodu. Ministarstvo pravde nije bilo predlagač tog zakona. Ne, jasno, nego čisto onako, mislim, to je ono što je uzburkalo javnost. Mislim, pogotovo taj rodno-senzitivni jezik koji... To je buduća neizvesna okolnost. Ne znam da ćemo se navići, ja se nadam da hoćemo. Hoću da vas pitam, evo jedna praktična stvar koja se desila u mom najbližem okruženju. Pa šta se dešava kada sudije pogreše? Sudija je greškom veštaka angažovan na slučaju koji nije imao licencu. I taj sudski postupak se završio i tek nakon sudskog postupka se shvatilo da zapravo taj veštak i nema licencu i sve se vraća na početak. Ko snosi krivicu u tom slučaju? Pa, ukoliko se zatraži odgovornost određenog sudije, on bi trebao da snosi krivicu. Ali pitanje je na koji način je došlo do te situacije, da li je licenca tom čoveku istekla i tako dalje. To mora se utvrditi ko je kriv u tom lancu. U sudskoj upravi imate spisak stalnih sudskih veštaka, tako da tu zaista ne mogu napred da kažem ko je kriv. Ne, nego hoću da kažem da li se dešava i da li dolazi do toga da neko prosto mora da preuzme i krivicu za taj deo kada ukoliko je pogrešio. Pa dobro, živ čovjek greši, mislim, desi se. Pa da, ali to nekad košta 5-6 godina suđenja opet. Nije to samo tako. Da si čula da će biti skraćeni postupci? Jesi čula? Pa ja jesam čula, da, ali to je dug proces, nije tako lako. Treba dokazati. A dobro, mislim, svakako, ali kažem, čuli smo toliko toga za kratko vreme od vas da mislim da je javnost vrlo zadovoljna jer su mnogi stvari pojašnjene. Da, gospođa ministar se ne pojavljuje toliko često u javnosti. Zbog čega? Pa ja sam... Mi smo željni, pametni. Ja sam čekala da postignemo neke rezultate pa da izađemo sa nekim dobrim rezultatima. Mislim da je ovo pravo vreme. Mi ću u videu i da idemo u susret ustavnim amandmanima. Mnogo toga očekujem od izmene zakona o parničnom postupku, upravo u smislu te povećanje efikasnosti pravosuđa, tako da se nadam najbolje. To najviše znači nama, običnim smrtnicima, je li tako? Pa, sasvim sigurno. Ali ono što treba, mislim, reći, a tiče se lično vas, mislim, jedinstveni ste i po tome da ste sa 21 godinom završili pravni fakultet. Da, tačno je. Malo pre sam vam rekla da je to bio splet okolnosti, jer sam jako rano sa 17 godina upisala. Da li ste vi u 21. godini završili pravni fakultet, to kao vrhunski student? Pa završila sam u roku. Eto, to je to. Dobro, hvala vam. U tome ste bili uspešni od Vojislava Šešelja. Je li ima nešto što ste želeli da nam kažete, a da vas mi slučajno nismo pitali? Da kažete nešto vezano za vaše ministarstvo. Da, samo da kažem da mi zaista radimo maksimalno, radimo na, kao što sam rekla, pojačavanju kapaciteta pravosudnih organa i na tome ćemo u buduće raditi. I u izgledu nam je jedna vrhunska stvara, to je Super SAPS. Evropska unija nam donira i software i hardware i to je nešto što će u sklopu ovih izmena zakona o parničnom postupku biti dobra stvar koja će nam pomoći
moći, to će biti tonska snimanja suđenja, što će dodatno ubrzati, tako da zaista očekujemo maksimalne rezultate u nekom periodu od godinu dana nakon usvajanja ovog zakona i implementacije tog Super SAPS-a. Spomenuli ste da pravite palatu pravde u Nišu, neku vrstu palate pravde. Jeste, prva faza je sada gotova. Filip Kljajić, stara kasarna se rekonstruiše, jedno krilo je potpuno stavljeno u funkciju. Radimo još dva krila i jednu posebnu zgradu. Tako da ćemo u jednom divnom kompleksu zaokružiti taj, da ga tako nazovem, pravosudni centar. A šta to konkretno znači za građane juga Srbije? Znači da će na jednom mestu moći da završe sve svoje poslove koje imaju sa pravosuđem. U jednom divnom prostoru. I u jako kratko vrijeme. To mnogo znači za sudije i tužioce koji se nalaze u tom prostoru. Zaista imaju veoma odgovorna zanimanja, jako puno predmeta i treba im obezbediti adekvatne uslove za rad. Svakako. Gospođo ministarka ili... Kako, gospođo ministarka? Kako god kažete, važno je da imate dobru nameru. Da, namera je svakako dobra. Ne želim da vas uvredim, to je namera. Maja Popović, ministar pravde, tako ste rekli da vas zovu, je bila naš... Da volite da vas zovu? To je to, guto. I da se zahvalimo ministru na učešću i da nam dolazi češće. Hvala. Hvala što ste bili gost. Maja Popović, ministar pravde, bila je sa nama.